Znači, svi tri moji, ako će ovaj video imati 15.000 lajkova, kupit ću ovaj ofer. Znači, neću ga kupit ja, mlađi brat će ga kupit. I onda ćete vidjeti kako mlađi brat kupuje sve u shopu, kupuje sve megaboksove. Znači, potrošit će 1200 gemova na gluposti. Znači, na sve ćemo potrošiti. Pozdrav štiteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, nećete vjerovati da, ali to je stvarno istina. Glavno štiteri moji, imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitite like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sada, 3, 2, 1, 0. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i svima vama ovog puta ću ostaviti srce na komentaru. Vi štiteri moji, nećemo puno dulje, zapratite mene na Instagramu da će da zgrmimo do 100k. Prošli smo sad 50.000, znači hvala vam puno od srca. Idemo sad na 100k, znači prema se ludilo. A mi sad idemo u video. Evo štiteri moji, samo Brawl Starsu, kao što možete vidjeti, Kacija je skoro došao do 20.000 trofeja. Ako želite da Kacija dođe do 21.000 trofeja, pišite to dolje u komentaru. Imamo još 10 dana i 14 sati, mislim lagana priča. Ja mogu doći do 21.000 trofeja za jedno, dva dana, tako nije. Danas je jedan zanimljiv dan i mislim da ću se pokajati zato što sam to rekao. Ali nema veze, sve za kontent, sve za vaš štiteri moji, pošto vas volim puno. Znači dajte mi ogromnu podršku, tako da lajkajte ovaj video, znači ako i nisi uspio onaj challenge, sve jedno lajka video. Znači sve jedno lajka. Danas nas je pojavilo nešto brutalno u shopu. Ja sam se šokirao štiteri moji. Koji popust? Znači 25% popusta, znači na gemu. Pa nemoć jer ova ta čast poludio. Znači štiteri moji, ako će ovaj video imati 15.000 lajkova, kupit ću ovaj ofer. To će neću ga kupit ja, mlađi brat će ga kupit. I onda ćete vidjeti kako mlađi brat kupuje sve u shopu, kupuje sve megaboksove. Znači potrošit će 1200 gemova na gluposti. Znači na sve ćemo potrošit. A realno uskoro nam dolazi i novi skin za Sprouta. Tako da točnije sutra nam dolazi taj skin za Sprouta. 5 dana za Garden Rika. To ćemo ostaviti gemove za njega pošto ga želimo kupit. Logično je. Znači 1200 gemova dobijem za 55 eura. Glavno dobit ćemo brda. Znači realno štiteri moji dobit ćemo u plusu. Znači 250 gemova ćemo dobiti više ako kupimo to sad. Tako da mislim, vi lajkajte video, ja ću to kupit ako želite. Ali danas štiteri moji moramo doći na 20.000 trofeja. Tako da ću ja uzeti nekog od brawlera kojeg nismo igrali dugo u nekom od videa mojih. Moramo zaigrati ovaj solo štiteri moji. Ova mapa je jedna od najdražih mapa zato što je toliko otvorena i namijenjena je za sve range brawlere. Pišite mi dolje u komentaru kom se sviđa ova mapa. Meni ovog, meni ovog kidalica na maks ono. Dođi vamo među ja, znači sad ćete propucat, znači čekaj, sad ću ja te pokaz ko je tu je glavni. Znači imam najbolji skin, da se ne lažemo. Čekaj. Dobro, e sad. E sad si ga nadrljala, znači štiteri moji, ja se vam pokazam šta je. Ovo je star power, nije normalan, realno, znači najjači star power imam. E stavit ćemo ovdje, zato što često ljudi prolaze, točno sakrivaju se u tim buševima. Sada ćemo iskoristiti na maksimalno vrijeme i čekat ćemo da dobijemo što nam se čarđa ulta. Sad će svejedno umrijeti, ali nema veze. E sad ćemo mi nju napuniti ponovo, pa napunit ćemo mi, pa nismo budale. Nismo budale, četvorica, nas je ostalo živo trojica, znači ja ne kužim. Mama, šta je ovo bilo? Ljudi, mene ona sačekala, nije mi dala. Umro sam. Ma šta nećeš da se okrećeš, čovječe, opet imam problema s tipkovnicom. Pa ljudi, jel ima neka normalna tipkovnica koja radi? A koja mene neće zezat? Koja mene neće zezat? Međer jedan je vidio ovo. E sad švit, e sad švit, ja ću sad koristiti ovo. E pa sad ću ja koristiti. Ma sad ću ja napuniti sebi ultu, pa nemoj brinuti. A de, a mrzim ove svijeće koje se nalaze na mapi, baš mi smetaju. E mi ultu, međer, to. Ovo sam ja od uvijek htio da dobijem. Ma što ne opioš, čovječe, ne. Ditri moji, ovo kad neko nabija ovaj zvuk, kad se čuje. Ala, GG, ja sam umro. Mama, mama. Dobre, živ sam. Živ sam, živ sam. Oči, usta, nos. Tu sam, oči, nos, usta. Sve je tu, sve je tu. Dobre, moramo pobjeći od ove mrcine. Eh, dobila je svoje. Dobre, ova će meni dat. A ja sam to od uvijek znao. O, ja sam to od uvijek znao. Dobro, čekaj, čekaj, ona s meni vrti. Ona misli da ću ja tamo. A ja ću ovdje veđene. Joj, jesam te zezno, jesam te zezno. Sigurno ovdje neko kempa, ne kempa niko. Okej, imamo lagano, znači lagano ćemo mi ovo. Nećemo odmah kupit, ovo ćemo. Hello, Sprout. Ja sam došao samo da te pozdravim i da te pitan kako si. Nisi dobro. Nije dobro. Ček, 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 dečki. Slušajte ovak, ja nisam tu. Međa da ima, međa da ima. Ček, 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 totem, totem, totem. To, on bi se. Ha, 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 ha.
Nećeš to pokup. Jo, međed, ja sam slučajno bacio to preko zida. Ti triboj, ja sam sebe zezno. Dobre, znači morat ćemo polako. Dobre, ustavili smo ultu. Ona će mene htjet pušat sigurno zbog tog totema. Dobro. Dobro, čekaj, ona će se povući. Ne! I tu, tu, tu. Ma Gigi! To je ovo? Još jedan ostao živ! Jo, međete, pa ko se to? Nitri moj, to je ovo? Kako još jedan živ, ja njeg ne vidim. On umro van zone. Kako? To radi on? 68. Lagana priča, znači. Lagani 16 trofeja. Nitri moj, znači još nam treba 23 do 20 tisuća. Pa idemo to riješiti. Pozdrav svima, Riko ovdje, šalim se, Šnitri moj, zamislite ovog Rika da ima neki snajper u ruci pa da puca. Zamislite da stavi nekog brawlera sa snajperom. Au, to bi to bilo, propala igrica, šalim se, bilo bi zakon. A šta ovaj Leon glumi? Međete jedan, ne, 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 ne. Jaj, ja sam tebi smjestio. Nije mi dobro, znate i sami, to je od uvijek bilo tako. Ja se šalio, frajer, ne, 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 ne. Ne, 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 ma među djedi, nej, dobro je, dobro je, dobro, imamo sokić, imamo sokić, imamo sokić, dobro, dobro, sokić imamo, ček, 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 nema ga, nema ga, se ja već iskoristio sve, au, ljudi, džini, džini, ginem, ginem, au, ne, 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 šnitri moj, ja s problemu, mu nisam problem, evo, ovaj će me pošnitat, o, ovdje sam ga ripo, znači, bože, bože, pomozi, ne, dobro je, dobro je, au, poko me van zone, ne, a nije fair bilo. Šalim se, dobre. Svaka čast. Bravo, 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 bravo. Titri boy, sada slijedi jedno šamaranje. Znači, znate kako? Znači, boli glava. Sad pucamo. Na mak. Daj brzo, čoče. Daj pucaj to. Treba to sve uzeti. Vidi ovo budalu. Ajoj, šta bi vi? Šta bi vi, djeco draga? De, šta bi vi? Ljudi moji, vidi ga. Vidi ga, evo tebi jedna ulta. Jao, samo imaš sreće što sam joj fullo. Ne boš ti meni ništa. Nećeš ti meni. Dobro. Pokazao sam mu ko je najjači. Ajmo dalje. Znači, ajmo dalje. Ajmo dalje. Ti ćeš meni međati jedan. Uo, sam i tebi pokazao što. Štitri moj, pa šta je ovo čajče, pa ne daj mi disat, ne daj mi disat, znači ja kud god se pokrenem, ono se stvori, znači ono se stvori, šta je to? Jeste, neko naručio možda neki sandvič. Au, ah te, budim ja pošnito. Tu ću ići, tu neće, on zna da sam ja tu. Dobre, štitri moj, ja sam njega ovdje. Ha! Vidi, vidi, vidi budale. Vidi budale. Hihihi, ovo ti ja šamar. Čovječe, šta si ti mislio, šta si ti mislio, ko si ti? Dobre, dobre, pa nešti... Jo, ljudi moji, on je mislio... Šta si si ti mislio, čekaj. Ooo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 
Dintre moi, Mișa Limu Malenoga, skoro sam ga poslao. Šamar jedan za tebe. Čak, ićemo ovdje, on će svakako bacit basic. Mrš. Tu sam ga zbabelo, face bubble, u lice dobio. Mrš. Čekaj, mrš. Ne, fullo sam ga, čekaj, bježi. Bježi. Au, ovaj će da sprejaš, nitri moj, ne. Au. Jao, skoro sam bi sa babelom ubio. Ne. Ne. Idi, mrš. Što je ovo? Ma kako sam ja njega? Dobro. E, sad ćemo morati, šnitri moji, sad ćemo mi njega zeznut. Ja ću njega van zone puknut. Mrš ti, budalo jedna. Ja ću njega. Doći, veđe dejan. Sad ću tebi ja pokazat. Šnitri moji, pa ja sam kralj Brawl Starsa, znači ja sam njega.
Ne znam šta mi je. Nemoj ti ništa pitat. Nemoj ti ništa pitat. Zovite liječnika. Zovite liječnika, trebam pomoć. Znači, pokida se štitri moji Brawl Stars. Znači, imamo 28 stvari za otvoriti. Još ćemo malo ta sakupit, pa di je kraj. Znači, doćemo do kraja brzo mi štitri moji. Uglavnom štitri moji, ja se nadam da ste uživali ovom videu. Nemojte zaboraviti zaštitati like, subscribe, jer došlo do 20.000 trofeja. Ako želite da dođem do 21.000 trofeja, pišite to dolje u komentaru. Mi se vidimo u sljedećem. Do tada, znate i sami, veliki, veliki pozdrav!